toga počinje sad. Takmičari su mlađi od godinu dana, a pobeđuje onaj koji prvi stigne do mame ili tate, tačnije do puzi. Pa neka malo, lepo je vreme, pa male bebat, pa neka uči od ranih nogu. Ja se bavim plesom, neka on trčanjem sada, pa će posle on. Jeste dobro borio? Neka ga, bre. Pola metra dostaj. Nagrada je u skladu sa brojem meseci, kolica za prolećnu šetnju. Poklona ima i kod likova iz crtanih filmova. Prosto nema to se izravnotežu, letite i tako dalje. Ispunjamo male želje, šapnete želju u lampu i dobijete od mene mali poklončić. Izvolite, probajte. Šta je poklončić? Pa probaj pa ćeš da vidiš. Šapni želju. Pa nisi šapnula želju, samo si protrgala lampu. Ja sam u sebi. Izvoli. Hvala. Ništa. Zbog poklona, ali ne samo zbog toga, Uskrs su jedva dočekali najmlađi. Zato što bojimo jaja. I? Zato što dobijemo puno poklona. I ko je pobedio jutros? Šta ste radile kad ste ustale? Kucale smo jaja. I ko je pobedio? On. Ja. Mamom, tatom, sestrom. I ko je pobedio? Ja i tata. Kucala sam jaja. I ko je pobedio? Ja sam jednom i tata je drugi put. I posle baba, ko je? Da? I posle sam tatu i babu pobedila. A karneval na koji se dolazi posle jutarnjeg uskršnjeg rituala usreći će i druge. Ovaj festival ima taj humanitarni karakter gde su uključeni svi osnovci s opštine Palilula koji oslikavaju uskršnje jaje korpe i ono se sve nalaze ovde na karnevalu gde ljudi dobre volje mogu ostavljanjem određene donacije da pomognu ostvarenju njihovog humanog cilja. Prikupljen novac namenjen je lečenju najmlađih u zemlji i inostranstvu, jer konačni cilj je što više nasmejane dece.